Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o toku gotovog novca, odnosno cash flow, kako se kaže na engleskom. Nekako, ne znam, imao sam neko, da kažem, razmišljanje na tu temu, pa sam teo da podelim sa vama. Konkretno, veoma bitna stvar je ta što sam čitao knjigu ranijih godina tog gotovog novca, kako je kod nas prevedeno i cash flow, opet na engleskom, od Roberta Kiyosaki, a to je uticalo nekad na moje razmišljanje, nekako to je u glavi mi stalo negde, ali danas mi je baš to sinulo. Rekao sam sebi, koliko god da novca imaš u datom trenutku, tipa dobio si nasledstvo, ne znam, koje vredi puno, ajde da kažemo 10, 15, 20, 100 hiljada, nije bitno, 200 hiljada evra ili čega god, i ti, znači, koliko god da imaš tog novca, ako novac ne dotiče, nego, a tebi će svakako da odtiče, kako se bi se rekla, odtiče, odnosno, ne piše se, ne bave se, neću sad da se bavim pravopisom, uglavnom, cela poenta priče jeste, otiče novac, znači sa T, nije sa D, otiče novac, a ne pritiče. I ti u tom trenutku kada imaš to nasledstvo, ti sad normalno trošiš, živiš, znači ti si u društvenom uređenju, plaćaš porez i šta ja znam i sve što moraš, hraniš se, ne znam, putuješ, šta god, i ti trošiš taj novac. Ali ako ne on, ne dot, znači to je sad izgleda banalno, ali meni je nekako delovalo, pa čekaj, nisam na ovaj način nikada razmišljao, ne znam zašto. Možda sad ja lupam, ono kao, otkrio si toplu vodu, pa to smo znali. Pa možda ćeš tako da razmišljaš, ali prosto ima smisla, znači, posebno te neke sitnice tu u toj cijeloj moj priči. Znači, imaš to nasledstvo, ti to sad troškariš, i to se topi, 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 a ništa novo ne pritiče. Zamislili smo situaciju. Ali, ako što kaže, normalno, svi znamo, treba više da pritiče nego što otiče, ali, to je tako kao neka reka. Znači, reka gde jednostavno dolazi, odlazi, ili ne znam ja kako bi nazvao, ajde, reka, lupam, ono, nemam pojma, može da se uzme neki drugi termin, ali prosto skapiraš da jednostavno pritiče, otiče, a mora da ima tu pokretnost koji novac, gotov novac ima, znači cash samo to može da ima taj oblik. I zato, sad gledam ova naša preduzeća, ova građevinska velike, ovi gigante, ne znam ja što su stečili, šta već u likvidaciji, kako god. Znači oni, na primjer, imaju puno tih, to još uvek nije gotovo, jer imaju te sudske sporove, šta ja znam, i ti sad imaš brdo nekih zgrada, zemljišta, čuda, koje, da kažem, ne možeš ništa da uradiš sa njima, jer je to aj sa sudski spor. A i da imaš, na primjer, a nemaš keš, pa šta ti vredi kad ne možeš ništa da uradiš? Jer ti, znači, da dođeš do novca, ti treba da to prodaš, ili da iznajmiš, ili ne znam ja šta. I sad sam se setio kad smo na ekonomiji učili, odnosno kad smo radili bilans stanja. I sad ti imaš tu situaciju, ide, u vrhu su ti, ne znam, građevinski objekt i zemljište. I ne znam, te, da kažem, onako opipljive, a teško zamenljive stvari. Ajde, tako ćemo da kažemo. Ne znam, posle dođe ovo, oprema, šta ja znam i to. I dođemo do onog dole dela gde je gotov novac na dnu. Jer on se najbrže, da kažem, ide se, ta rangiranje je napravljeno kao šta se najbrže, šta najlakše pretvori u gotov novac. Znači, prvo je gotov novac, znači on odmah može da se troši i da se radi nešto s njime, i onda, ne znam, ideš tamo roba, ne znam, bla, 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 ne sjećam se više šta je bilo. Akcije, obveznice i to isto, znači što se tiče investicija, a zemljište i zgrade tek na kraju, jer ti ako nemaš keša, ti sad da imaš, ne znam, stan ili imaš kuću ili nešto, i sad nemaš keša, hoćeš brzo da dođeš keša, sutra malo, ti trebaš ta stan da prodaš, pa to koliko traje, pa dok ti ovaj uplati, pa idi kod notara, pa pregovaraj za cenu, pa, znači, prosto to traje, nije to sad, paf, paf i gotovo, a tebi možda treba odmah. O tome vam govorim, znači, kako ide. I sad nešto razmišljam o investicijama u smislu kada ti uložiš, ne znam ja, imaš puno i ulažeš, ne znam, u zgrade, u, ne znam, zemljište, u ovo, i ne znam, to iznajemljuješ i tako dalje, odatle ti pritiče keš. I onda sam se setio nečega drugog kad je bilo, ne znam, ratno stanje i sad, znaš, ono, moraš da se spakuješ, šta imaš sa sobom da poneseš, staviš u jednu,
kako se zove, nama se to Srbima stalno dešavalo, znači bilo je u Krajini kad su naši ljudi pobegli, onda bilo je s Kosova, pre toga ono drugi svetski rat, prvi svetski rat, mislim bilo je mnogo, mnogo tih, da kažem, ovaj, momenata gde je moralo da se beži, da spasiš samo goli život, i ti sa šta možda poneseš, to što je na tebi i da to što možda staviš u neku torbu. I to ti je to. Znači, da li novac, da li neke dragocenosti, zlato i tako dalje, to što imaš. I jer to jedino može da se, da kažem, kada više novac ne vredi, odnosno papir, možeš da pretvoriš i tako dalje. Znači, ima i to svoju vrednost, a zgradu ne možeš da staviš na leđa da, pa ćeš da je nosiš ili stan ili kuću ili šta god. Znači, s te strane ima opet vrednost u toj, znači, vanrednim okolnostima kao što je ta, vrednost ovo što može da se nosi, znači što se može preneti. I ovaj, eto, to sam teo da naglasim, da jednostavno razmišljate o tome, da mislite o tome, ajde to priticanje, oticanje i to sve, i eto, jednostavno to. Ne znam šta bih vam još rekao za tog gotovog novca, odnosno cash flow, ali to je nekako delo onako banalno, kao što sam rekao na početku, glupo i sve, ali opet i nije glupo. Znači, možeš ti kad imaš pare da investiraš i u renoviranje i to, a može ovo da ti se desi, može treba da imaš više opcija, akcije, obveznice i to, lakše se pretvori u novac. Znači, akcije odmah prodaš, odmah dobiješ keš, znači, kao investicija, drugačije nego stan, stan ne možeš odmah. Znači, ima sve svoje u toj celoj priči i prosto sam samo teo, znači, da podelim to svoje razmišljenje s vama o kešu, odnosno toku novca, investiranju i ostalo. Eto, toliko od mene, pozdravljam vas. Pričamo sledećom prilikom, a do tad normalno komentarišite, komentarišite, komentarišite. To je najbitnija stvar. Eto, pozdravljam se.